10 nezaboravnih dana u Grčkoj. Tako se ukratko može opisati ono što studente i srednjoškolce koji su krenuli put Zakintosa očekuje ovog leta. Jedni su na grčkom ostrvu Zakintos već bili, drugi putuju prvi put. Ipak svi su poneli ono što će im u narednih 10 dana biti najneophodnije. Pa ja mislim da je dovoljno samo dobro raspoloženje. Sve ostalo? Je ne biti. Očekujem dobar provod i ono da vidimo što više znamenitosti, pošto idemo u Solun. Prošli put se nije išlo i tako. Ovo je drugi put da ideš? Da, išla sam 2017. Je li bio dobar provod? Jeste. 2017? Jeste. Jel se to pamti za ceo život? Pamti se za ceo život. Očekujem provod po ceo dan, celu noć, ludila. Jesi spremna za to? Jesam. Jesi išao ove godine na more? Nisam. Prvi put? Prvi put ove godine. Ove godine, ovo je sjajna prilika, besplatno. Da. Jeste. Pretpostavljam da su roditelji zadovoljni. Jesam. Ovo je jedinstveni projekat koji gradska opština Obrenovac realizuje pune 3 godine. I ove godine realizujemo program Maturško leto, gde naši najbolji maturanti i 12 studenta koji nisu dobili nagrade na konkursu za stipendije putuju u Zakintos, od ove godine i 2 dana u Solunu, tako da 10 dana u Grčkoj, 8 dana Zakintos, 2 dana Solun, gde će moći da odmore, da napune svoje baterije za studije, za posao, tako da vidite i na njihovim licima sreću i euforiju što putuju na jedan zasluženi, jedan lep odmor na jednom od najlepših ostrava Grčke. Projekat Matursko leto je nagrada gradske opštine Obrenovac učenicima za rezultate koji su ostvarili tokom školske godine.